Tako, čao Nenade, čao dragi gledalci, evo nas u možda najznačajnijoj emisiji, sad opaljujem šliht, najznačajnija emisija u DLZ radionici, a to je, dakle, odmah posle Magareće kutka u regularnom DLZ ovde na Patreonu ide lojalistički kutak, dakle, emisija koju radimo sa našim DLZ lojalistima, privilegija je, dakle, raditi zajedno sa vama. Da, ja sad, Nenade, ali imaš ti nešto kažeš? Pa ja samo hoću da objasnim na samom početku da je privilegija lojalista u odnosu na druge pretplatnike, osnovne i premium pretplatnike, samo u tome što oni su se izborili da imaju na neki način jednomesečno svoju emisiju gde nama postavljaju pitanja, a premijerno svi pretplatnici na Patreonu u isto vreme gledaju ovu emisiju, tako da niko nije, što se tiče gledanja emisije, privilegovan, jer je neko postavio pitanje kao jel možete nešto o čemu ćemo pričati, da kažete i nama da, pošto mi nismo lojalisti, znači ne brinite, lojalisti samo postavljaju pitanje, a mi emitujemo svima vama u isto vreme, tako da nemojte se sekirati ništa. To, stiglo je jedno do 10, brate, pitanja, jebote. Mnogo više nego prošli put. Pa da, mislim tu negde. Elem, krenut ćemo od onih koji su stigla najranije, taman počinjemo sa temom koja nas, možda i najvažnija tema, a s kojom se sigurno nećemo baviti Nenade u regularnom DLZ iz ko zna kog razloga, to je tema Srđan G, dakle, postavio, a u replaju na njegovo pitanje su i Francesco Festa, poznat kao Carleto Colucci, i lojalistkinja Željica Krucukčić, Nenad, ispada ti taj mikrofon, što radiš? Isto mi mikrofon, pa ne znam, mogu da ga... Rekao mi je čovjek da treba da namesti mikrofon kod grudne kosti i onda ja namestim, ali eto vidiš, već drugi put pada. I onda taj bench koji radiš... Sada neće, sad je ovako, eto, neće sad. Srđan G, ja ću postaviti isto pitanje, ja ću pročitam onda sva tri ova. Ja ću postaviti isto pitanje kao i na drugom chatu, ne znam ko je taj chat, šta su vaše očekivanja od najnovijih promjena u United Mediji, to je u United grupi? Da li nam sleduje gašenje N1 i Nova ili će morati da se diskurs menja u korist ne Andreja? Inače, sve najbolje momci, svaka čast na svemu, hvala. Kaže Francesco Festa, priključuje se ja pitanju Srđana i misli da je jako važno da se, samo da pomerim ovo, tako, da je važno da se zna šta će se sve još desiti. Poslednjih dana čita sve i svašta na raznim forumima u mediju u vezi šuta Dragana Šolota iz United grupe, tako da sam ozbiljno zabrinut da bi se uskoro mogli svi kanali United Media da se ugase. Obaveštenje urednika United Media prema prema Evropskoj komisiji, Evropskoj uniji, međunarodnog novinskog udruženja je poslednja slamčica spasa, a nema bilo kakve reakcije iz United grupe, čak ni gospođa Subotić se ne oglašava, bitno da se ona pojavila na Emmy Awards u Sofiji. Mnogo sam ogorčen zbog ove situacije, radna mesta i životna egzistencija, više stotina ljudi su u pitanju. Ko zna da li bi negde drugo mogli da uopšte rade svoj posao kao i do sada. Inače bi ja vas zamolio da manje prikažete Žvalovu bitangu, sinoć u posljednjoj emisiji kod Kesića pre njegove letnje pauze, mora sam svaki put kad ga pokaže da promeni kanal, pošto ta kulja u meni izaziva jako agresiju, odmah da kažemo Nenade, ovaj predlog se ne usvaja. Čekaj, ceo sledeći DLZ malte neće biti posvećen njegovim gafovima i njegovim budalaštinama i mislim, ludilu kome nas je izložio u proteklih nekoliko dana. Da, i Željica kaže, dakle, bit će ga, dakle, Željica kaže isto pitanje, može li neka detaljnija analiza cele ove priče oko United Medije, to je priča oko United grupe, United Media još uvek ne znamo kako je priča. Mnogi nama ništa nije jasno. Pa nije ni nama jasno ništa, ali evo Nenad, da ću ti prvi, pošto ja čitao ova pitanja. Da, prvo niko nam ništa nije rekao. Još, mi koga god da pitamo,
sve kažu ostaje kao po starom. Do sada, kad god je bila neka frka, uvek bismo pitali nadležne šta, kako, oni su rekli sve ostaje po starom, tako da se mi nešto mnogo nismo ni tangirali oko toga najiskrenije. Međutim, ono što jeste činjenica jeste, što je mene mnogo više zabrinulo u tom saopštenju, jeste da se ta cela kompanija, više ja ne znam kako se ona zove, da li United Media, United Grupa ili BCP Partners, kako li se zovu, ne znam, da se oni okreću tržištima Evropske unije. Pošto Srbija nije u Evropskoj uniji, to je meni zvučalo kao da se od nas diže ruka, a dok je tu bio Šolak, mediji u Srbiji pod United Medijom imali su podršku, pre svega finansijsku, i imali su razumevanje za sve ono što mi kao novinari koji radimo u toj grupi radimo. I nemojte da zaboravite, Marko i ja nismo samo u ovom podcastu, mi pišemo i mi smo kolumnisti i dnevnog lista Danas. Tako da smo veoma zainteresovani za opstanak ovih medija, jer mi ako ne bismo, ako bi se desilo do nekog, ne znam, rigoroznog kraja, ne biste više mogli da nas čitate u Danasu. Ono što ja mislim, to je da će Vučić svakako posle univerziteta pokušati da umiri i medije, s tim što on univerzitet nije umirio, jer studenti čine univerzitet, a studenti ne prihvataju kompromisna rešenja koja se postižu u pregovorima između Macuta i Đokića. Tako da ja se samo plašim da će cela kompanija da digne ruke od domaćih srpskih medija nezavisnih i da ćemo onda biti u problemu, pošto nisam siguran koliko smo mi svi isplativi i rentabilni. Siguran sam da mora da postoji neki ventil, da će morati neki vid nezavisnog novinarstva da opstane. Ko će sve preživeti, ne znam. Ali je zato malo zanimljivo što se uporedo s ovom pričom oko Šolaka pojavila i priča o tome da Telekom izlazi na berzu, a mi znamo ko ima keša i ko je prodao SBB i ko bi možda mogao da kupi akcije Telekoma. Ti, koliko god da si veliki Vučić, ti ne možeš da kontrolišeš berzu i da biraš ko će da kupi akcije koje su ponuđene na berzi. Tako da, možda, ja sam pod utiskom kolumne koju sam pisao upravo za Al Jazeera, poslao sam im, da baš onaj koji kopa, kod nas u narodu se kaže ko drugome jamu kopa, sam u nju upad. Možda Vučić svim ovim akcijama će sam sebi iskopati jamu, ali vidjet ćemo u svakom slučaju od onih crnih prognoza da na jesen više neće biti ni jednog nezavisnog medija u Srbiji, do toga da ćemo se izvući i da ćemo uspeti da nastavimo da radimo svoj posao. Što se tiče DLZ-a, Marko i ja smo spremni da radimo sa svakog kutka ove planete i bez obzira na sve. Jedino ako bi mene zatvorili i stavili u zatvor, ja ne bi mogao da radim, ali bi Mare radio. Tako da, što se nas tiče, mi ćemo svakako da nastavimo da radimo u kakvoj god formi. Vidio sam da je bilo jedno pitanje da objasnimo ljudima i u kakvom smo odnosu što se tiče sredstava koje dobijamo kad je u pitanju United Media, kad je u pitanju Patreon. Tako da, što se nas tiče, mi ćemo dati sve od sebe, zahvaljujući vama da opstanemo, a što se tiče televizija, one su jako skupe, naročito informativni program ne donosi lovu, ali nadam se da će kolege da ćemo svi zajedno da preživimo i da ćemo nastaviti svoju borbu. Eto, to je moje mišljenje. Dakle, prvo iznenadio sam se sa tom vesti o promeni menadžmenta u United grupi. Drugo, ono što me takođe iznenadila je hitra reakcija naših kolega urednika iz United Medije. Dakle, dok smo se mi pitali šta se desilo, oni su očigledno ono što se dešava protumačili kao opasnost u kojoj se United Media našla. Inače, nisam baš u kompanijama u kojima sam radio, nije se dešavalo da se uredništvo bunilo protiv menadžmenta, šta god menadžment bio. Ono što može da se desi, znaš šta, zavisi kakvi su, to je inače problem sa kapitalizmom, je taj
sa tom vrstom korporativnog kapitalizma je taj što šta god da gazda odluči, ti možeš samo da se složiš. Dakle, sutra gazde mogu da odluče bilo šta. Ja ću da podsjetim sve vas da ne bi bilo ove emisije, da menadžment United Media nije odlučio da da Dobar loš zao praktično treba da ima radikalno skresan budžet, od koga Nenad i ja, dakle od onoga što nam je ostalo od njih, Nenad i ja ne bi mogli porez da platimo praktično za svoje preduzetničke agencije uz pomoć kojih moramo da radimo ovaj posao. Dakle, mi smo već počeli mi smo već ušli, dakle, silom prilika u decembru, u ono što će možda biti jedno vreme budućnost ostalih medija, ako Šolak ne bude bio u fazonu da kupuje Telekom ili da kupi možda, da otkupi United Mediju od United grupe, ko zna. Dakle, puno je nepoznatih. Ono što je činjenica, a to je da sve i da Šolak kupi United Mediju i da kupi sve ove medije i da kupi Telekom, ja mislim da za Nenada i mene tu situacija neće biti bolja. Ne može biti bolja, može bude samo gore. I mi smo se na to već navikli i zato ste vi tu, dragi gledalci i dragi pretplatnici pre svega, jer evo ja sam u izbeglištvu i to uopšte, znači ono kao nije zezanje, niti jeftino i nalazi se, dakle, kako krene da pada ovde pretplata, tako se nađemo u situaciji da bukvalno odem i radim negde u kiosku, a ne da radim ovaj posao. Ako se, sad srećom nismo u toj situaciji još uvek, ali morate vi da shvatite i vidim da shvatate ozbiljnost situacije u kojoj Dobar loš zao, makar, neće postojati bez vas. Sve i da u United Mediji krenu da cvetaju ruže, nama ruže odavno ne cvetaju, siguran sam zbog toga što mi nismo subjektivni, ne dozvoljavamo da nam se prigovara, nego dozvoljavamo da nam drugi uređuju naš program. Tako da, s jedne strane, mi već imamo svoju budućnost, gradimo je zajedno sa vama i ne bi bio optimista kada je reč makar od DLZ da će to da ide u nekom drugom pravcu od onoga u kom ide, a to je popuna samostalnost i nezavisnost, što i nije tako loše. Znači, ako bismo uspeli u nekom narednom periodu da postanemo zaista nezavisni, da možemo da radimo u svom studiju, to bi bilo zaista super, ali vidjet ćemo. To je što se Da, reci, Nenade. Htio sam da kažem samo da ako se slažeš da ćemo mi sve strateške odluke u budućnosti da donosimo u dogovoru sa našim pretplatnicima. Ne slažem se, to govori. Ne slažem se, šta ako ostane malo pretplatnika pa sad kao s njima oni kažu ajde sad Nenade idi skoči po tramvaj. Nenad i ja ćemo i Magarac Sima ćemo da donotimo sve strateške odluke, a vi ćete da nam verujete i vi ćete biti uz nas. To jeste suština ovog divnog odnosa. Nenad voli tako malo da podilazi publici, naročito onoj koja plaća 3, 6 ili 10 dolara mesečno da bi mi postojali uopšte, ali ja sam to zato da ga u tome sprečim. Idemo dalje. Nikola Soldatović. Ne, čekaj. Šta je sad? Ja bi samo imamo milion pitanja, Nenade, moramo da vrate... Samo bih hteo da podsjetim da malo ispadnemo... Moramo biti racionalni odgovorima. Da ispadnemo samo malo optimistični, to je, nemojte da zaboravite, Marko i ja kad smo krenuli da radimo DLZ, tad je postojala samo televizija Šabac od slobodnih medija. Tako je. Bukvalno ništa, možda ne znam, N1 je postojao. Znači ništa nije postojalo i izborili smo se, tako da ja mislim da ćemo uspeti da nađemo način, ali ono što je najvažnije, zahvaljujući vama što smo rekli, Marko i ja, DLZ opstaje, tako da idemo dalje. Nikola Soldatović pita, verujem da će ostali lojalisti postaviti ozbiljna i relevantna pitanja, evo upravo si Nikola, pa ću ja da presečem s jednim relaks pitanjem. Evolucija nadimaka Aleksandra Vučića i kojima mi je nadimak omiljen? Nenade, ti si njega nazvao čak i pohvalno prvorođeni. Prvorođeni, to pokazuje koliko je situacija
tada, kada si ti to smislio, to je bila 2017. tako još? Romantičarska bio, romantičarski Koliko je period bilo, DLZ-a. da, koliko je bilo romantično, koliko je sve bilo lagano kad je on bio prvorođeni. Sada kad bi mu rekao prvorođeni, pljuvalo bi sebi u facu, jebote. Da, verovatno jeste. Ja sam emotivno vezan za to, a i najviše zbog toga što se iz nekog razloga taj nadimak prvorođeni dan danas pominje nekada po društvenim mrežama, ali ono što je meni mnogo drago to je što kad god bih naleteo negde na Koraks bi rekao evo ga čovjek koji ga je nazvao prvorođenim. Tako da ja sam emotivno vezan za to, mada ja nema nadimka koji njega u stvari koji njega ne opisuje. I zato meni je najdraži nadimak koji on dobio od svojih drugara, od svojih, kako bih to rekao, u odeljenju učenika koji su išli sa njim u školu ili tog društva ispred zgrade koji su ga nazvali Hulja. Ja mislim da to najbolje njega opisuje, tako da eto, prvorođeni Hulja su meni vrh. Ja volim sve njegove nadimke. Jovo Bakić se baš potrudio sa nepomenikom, to je kao spomenik, ali kontra od spomenika. Ludilo mozga, baš mu je posvetio pažnju. Psiho, Luster ga ja povremeno Luster smo zaboravili je. Da, Luster, ne, nismo, ali ja povremeno pišem neke kolumne u kojima ga zovem Luster, zbog onog Lustera koji je hteo da se besi. Onda Žvalavi je, rekao bih, moj omiljeni njegov nadimak, zato što je taj nadimak sam iskoristio u romanu Đubre, ne zna se komu ga je dao taj nadimak. Prvi je pokojni Tiago, baš u DLZ, ne, pre DLZ koji smo snimali 2020. rekao njemu, poručujem mu da je Žvaljavi, ali mislim da je mnogo ranije on zbog svojih opojnih usana počeo da dobije taj nadimak i samim tim neka nova varijanta je Baba Žvala zbog njegovog babskog personalitija i toga što je i dalje žvalav. Baba Žvala, otkud znam, znači svaki nadim, eto, to je bilo, ja ne znam, ima sigurno, vi ćete sad sigurno da smislite u komentarima neke još nadimke koje se mi nismo setili. Idemo dalje, Miloš Avramović. Čekaj, samo, izvini, samo da dodam da sam najponosniji na DLZ i na nadimak koji stvari Mare, to još u Šapcu je izleteo, a to je za Anu Brnabić Čale. Sećaš kad je to bilo? To je bila emisija, jedna epizoda, ne mogu da se setim. Ja se sećam. Ne, ona epizoda kada je postala Čale, u stvari. Nije. Postala je ranije, nego je bila nešto nadrkana. I onda je ona bila se nešto ljutila, to je sad redovna pojava, tad je tek počela. I meni je to, ali znaš ko je to bila? To je bila Nenad epizoda kad je njegov cirkus 2019. dolazi u Šabac, kada se ona baba psovala. Kada nam je bio iz Beogradskog sindikata, Škabo, kad nam bio gost. Škabo, na ulici smo to govorili, a možda se i varam, jebemo mater, ipak je bilo davno, to je bilo pre 6 godina. I onda sam ja komentarisao taj prilog njen, koji zapravo nisam tad ni gledao, nego sam zapamtio koji je bio, da je Čale malo nervozan. Znaš, kao Čale je malo nervozan. Tako da taj Čale je zaista originalan DLZ nadimak. Ali to je stvarno, na to smo najponosniji. Ne znam, Nenade, ne znam da li pominjalo se u Skupštini Srbije kad je kukala Čale, oni mene zezaju, vi meni, vi reč niste rekli, zovu me Čale, pa je neko rekao nije Ćale, nego Čale. Čale! A znaš šta, ne znam, Nenade, vidim da je kod studenta sad popularno zaštita autorskih prava u Zavodu za patente. Jedna cura je htjela da zaštiti onu trku do Brisela. Sada mašinci protiv mašinerije, vidi se da su oni već zaštitili onaj svoj plakat. Evo, možda mi da zaštitimo Čale, brate, nadimo. Čale, da, bar eto toga se nećemo odreći nikada. Miloš Avramović, kada očekujete da završimo sa nepredmetom institucijama? Pitanje za $1 milion. To su naši lojalisti. Samo teška pitanja. I samo da kažem da, što se mene tiče, sve ide u odličnom smeru i sve je dobro što se dešava. Nakon 13 godina čemera, situacija je fenomenalna. Smanjite priloge sa šizove. Pa dobro, bre. Čoveče, dobro, malo ćemo da smanjimo, dobro, ali kad zaslužimo, moram. Ali ovu nam epizodu oprostite, jer stvarno ne možemo da izbegnemo
Evo, pitao je, dakle, kad očekuješ, Nenade, da ćemo da završimo s nepredmetom institucije? I znaš što, mnogo razmišljam o toj temi. Pao ti je mikrofon. Opet. Ja ne znam, evo ovako ću, ja ne znam kada ćemo mi njega da srušimo, ali ono što sam siguran, to je da ovaj protest se neće završiti dok ga ne skinemo. Znači, ne očekujem da ovaj protest se završi, pa da se desi onda posle neki drugi. Znači, ako bude trebalo, trajaće ovo još, ako ne, možda će se desiti od jeseni, ja to ne znam, ali podsjetit ću na reči Borisa Tadića prilikom njegovog prvog gostovanja u DLZ-u, kad je rekao, ovo može da traje mnogo dugo, a možemo i da se iznenadimo koliko će brzo se završi. Ja sam u stanju očaja počeo da se konsultujem sa astrološkinjama koje se navodno razumeju u to, te, evo ovako, sad ću da podelim sa vama dva mišljenja, pošto ja nemam mišljenja, zaista ne znam, brate, više puta ja navijački se nadam da će da se žvalovi obesi o luster, dakle i da nas ratosilja muka, ali to je teško da će se desi. Videli smo da čak, u svakom slučaju, ono što kažu astrolozi, dakle, jedna astrološkinja kaže da sada sledi nekako zatišje, pa onda od novembra do kraja aprila sledi nekakvo preispitivanje, mislim na kolektivno preispitivanje. Sad zašto će zatišje da ispadne, ja ne znam. Ona kaže da je natalna karta žvalavog katastrofalna, što god to značilo, ali kaže da tek neke promjene mogu od kraja aprila sledećih godina se očekuju. Ja sam odmah odbacio, još gore mi je rekla mi je sledeći put kad bude Saturn u biku, kao kad je Sloba pao, pa tad po njenom mišljenju. To će, brate, bude 2026. pa sam ja odbacio to kao previše pesimistično nagađanje, a druga je rekla, ma sere ta prva, nema ona pojma, znaš koliko kvadrata ima na nebu, što je gotovo značilo, dragi lojalisti, dragi gledalci, nadrljao je žvalavi, ne zna odakle mu vreba pad sa vlasti. Eto, to bi bilo moje mišljenje. Gavrilo Delibašić nema pitanja, u stvari ima pitanja, ali za druge pretplatnike. Da li se neko od pretplatnika bavi programiranjem? Ja mislim da da. Neko ko bi napravio DLZ aplikaciju kako bi Marko i Nenad mogli budu još originalni. Ako ima i to bi bilo lepo. Pa hvala ti, Gavrilo, evo ja ću odmah kažem da to spada, mi sada trenutno smo u situaciji drži vodu dok majstori odu. Trudimo se dakle da svake nedelje iznesemo svoju, pre svega osnovnu epizodu koja ide na Nova RS i na YouTube-u Nove S i da iznesemo jednu epizodu ekstra za vas, ove nedelje čak 2 epizode ekstra i Smećarnik i Lojalistički kutak. Dakle, trebao bi nam ozbiljan menadžment i i ozbiljne pare koje nemamo, mi jedva preživljavamo bez zajebavanja i Nenad i ja i naše porodice, tako da lepa je to ideja, jednog dana kada DLZ bude samostalan nezavisni brend, onda ćemo sigurno imati i app DLZ, imamo. Da. A do tada zadovoljite se sa majicama, šoljama, keceljama, eto imamo to kao DLZ, kako se to Marko zove, merchandising, kako to? Mrč, imamo taj mrč i eto ko hoće stvarno, bilo bi lepo da nas što više dođe sa majicama DLZ na protest u Beograd 28. juna na Vidovdan. I slikajte se i šaljite da i mi ćemo. I to je neki vid marketinga da vi konkretno pomažete, a ako se javi neki programer da napravi aplikaciju, nikakav problem. Ne to Nenade mala stvar, jebote, pa nije, znam. Mi nemamo ni sajt, ovo je naš sajt, patreon.com, ko sa crta učutati, to je naš sajt, jebote. To je naš sajt, mi nemamo. Mi nemamo ni ljudski sajt, a znaš ti, ja sam svojevremeno kao imao neki projekat, sećaš se onog sa onim podcastima, pa brate, kada je trebalo da se pravi taj portal, čoveče, portal je ipak lakši za pravljanje od treba aplikaciju za tvoj telefon, Nenade, pošto ti imaš taj specijalni telefon, iPhone, pa onda treba za ove naše normalne telefone, 300 čuda, drkanja, ali ne znam šta bismo stavili na aplikaciju, jebem li ga, neke igrice i to. Milena Tonić, evo Nenade, kritika, Milena Tonić kaže, zašto je Nenad počeo sve češće i češće da drži monologe, ne samo u emisiji, već u pušteni slanca, a najmanje u Smećarniku, evo i
ovde manje. I koliko je Marku krivo što zbog Firera i kompani sprečen da kao 15. marta dođe 28. na protest, znamo da zbog lične bezbednosti ne sme ni da pomisli da dođe. Aj, Nenade, prvi ti odgovori na ovaj govor. Pa nemam pojma, ja se stvarno trudim, ali ako deluje tako, ja ću da primim k znanju i evo, samo ću da kažem pozdrav i doviđenja. Ne pozdravi. Vidiš, to je Nenad teško prima kritiku i zato ništa, Nenad prvi, evo ja ću kažem, Nenad prvi ne primećuje uopšte, onda je svestan koliko priča, on mi manje priča, ali nije, on je, brate, naša dušica, pustite ga da priča koliko hoće, šta zakirate, ali dobro, to je Milena Tonić, naša drugarica, ona je spašavala ljude od covida u Batajnici, nije je lako u životu, veliki pozdrav za nju, i koliko je Marku krivo, a krivo mi je, evote, mislim, hoću dupe da pojedem, ali bez zajebavanja. Zna Nenad kakva je drama bila za 15. mart, od tada više nismo ni razmišljali, jer ne mogu sa ljudima i sa organizacijama koje me štite. Prva, ko što sam više puta pričao i ponavljao i sad ću ponovo, prva prepreka je granica, a onda za njom slede i druge potencijalne prepreke. Vidite da oni sada, policije, da studenti moraju da zašivaju džepove i rančeve, da im ne bi policija ubacivala nešto i tako im podmetala dokaze. U mom slučaju je to više nego verovatno, tako kažu stranci, a i moja žena se trumira oko svake pomisli, a pošto mi ona ipak najbitnija na svetu, onda još uvijek ne razmišljam. I krivo mi je, s jedne strane neprekidno imam taj odvratan osjećaj, taj sense of missing out, što bi rekli Amerikanci, koje, ali neću, zaista nisam rekao da kuka, pa reću ni sad, ali krivo mi je, eto tako. Idemo dalje, evo ga jedan Lav Bujak, koji bi hteo, Nenade, više da pričaš, kaže, pitanje za Nešu, da li bi mogao malo češće da nam prenosi detalje iz svog profesionalnog novinarskog miljeja koje čuje ili video, pa kućeš više, jebote, čovjek stalno priča, a koji se nigde nikada nisu zvanično objavili. Naprimer, ona priča za Koferči visokog zvaničnika SPS je jedna od takih pikanterija koje bi volao da čujem. Ja znam da novinari svašta čuju i vide, ali da veliki broj takih stvari se drže za sebe. Hvala. Evo, ja ću da samo kažem, Nenad, ja mislim da ispričao sve živo, jebote, što ima. Ali ima, Nenad, nešto nisi? Ima, kako da ne, i ajde nek ostane, ajde da ostane, stvarno pokušat ćemo, Marko i ja u svakoj od ovih naših epizoda van DLZ-a, na kraju kao umesto Laku noć, mi ćemo ispričati priču za Laku noć, a ako vas zanima, evo, mogao bi sledeći put da ispričam priču o tome kako je tekao razgovor sa Slobodanom Miloševićem kad je bio u zatvoru i kad je pozvao jedno. Imamo novu rubrika za laku priču, Nenadova priča za laku noć. Da se svi ti ispričaš i da nadomestiš ono što nisi stigao da ispričaš u emisiji. Idemo dalje. Nandor Kiš kaže, ima dva pitanja. Moja supruga pita šta očekujete od Vidovdanskog stupa, šta narod očekuje, koja će biti reakcija režima. Ajde vidimo prvo to. Šta, Nenade, očekuješ od Vidovdana? Ja stvarno očekujem nešto. Najviše zato što vidim da studenti nešto najavljuju. I svakog dana dobijamo, vidjet ćete ovo, vidjet ćete ono. Mislim da nam malo podižu studenti hype, da nam malo podižu i očekivanja. I ono što bi ja najviše volao da se desi, neću da kažem, ali ono drugo što bi najviše volao da se desi, to je da ostanemo i da blokiramo Beograd dok ne raspiše izbor. Eto, to bi bila moja. I uvek podsjećam, sa studentima u Šapcu sam to pričao i stalno im ponavljam, imamo mi pretplatnike koji se sećaju u 96. 97. godine. Ja bih vas samo podsjetio na onaj jedan protest koji smo imali zbog krađe na izborima lokalnih 96. godine u novembru. Ako se sećate kada smo blokirali ceo Beograd automobilima, kada su nam se kao kvarili automobili, pa smo menjali gume, pa smo menjali filtere ulja i tako dalje. Kada bi ceo Beograd napunili automobilima i blokirali ga, ja mislim da bi trebalo sigurno jedno 5-6 dana da se to normalizuje i nakon odluke o raspisivanju izbora. Eto, ja bi tako nešto volao da se desi. Ja opet ne znam, ne mogu, nemam staklenu kuglu, s jedne strane
Imamo situaciju na fakultetima gde su se sad praktično profesori i studenti definitivno razdvojili, gde sada studenti sami protestuju, sami blokiraju, a profesori im to kao tolerišu, ali nastava se nekako ponovo uspostavlja. Činjenica je da dolazi leto i činjenica da sve više vidim golih nogu u ovim storijima, brate, na Instagramu, dakle, mnogo ljudi je otišlo već na more i sigurno još veći broj planira da ide. Zna se da Srbin ide na more čak i kad je bilo bombardovanje, ljudi su išli na more, dakle, odmah posle bombardovanja nema ničega što će Srbina da spreči da ide na bombardovanje, pardon, na more. Tako da, ja se bojim da šta god da se desi 28. posle toga će da, ne zbog ove što čita horoskope, nego zato što nas istorija uči da je letnja pauza po protest dosta pogubna, te bih podsjetio da je 28. juna 1992. bio jedan veliki skup koji je trajao do 5. jula, ja mislim, Vidovdanski sabor. To je bio najveći skup protiv Slobodana Miloševića do 5. oktobra. Po procenama politike tad se prvog dana skupilo u Beogradu 100.000 ljudi, a po procenama opozicije Vuka Draškovića 700.000, a po stranim procenama 300.000 ljudi. Dakle, 3 put više od onoga koliko studenti sada gađaju. Tražena je ostavka Slobodana Miloševića, traženo je sve i svašta, nenasilni su bili protesti, oni su sedeli u Beogradu nekoliko dana, već drugog, trećeg dana je bilo manje ljudi i onda se to nekako završilo. Evo naš sledeći gost, ja mislim da je bio aktivni učesnik tog protesta, DSS je tad bio, to jest onaj deo Demokratske stranke koji je postao DSS je tada bio aktivan na tom protestu Deposa. Ja mislim da će nešto slično se desi sad. Dakle, mislim da će studenti, da će ovaj nastaviti igru nerava, mislim da će studenti i građani blokirati šta mogu, a da on neće reagovati fizičkom silom. On će ići na to da ovi njegovi, kojih nema malo, imate i to u vidu, popizde zbog toga i da ima jedno vreme neku vanrednu situaciju i da kada se to malo... Jebe se njemu za Beograd, mislim, bole ga bre dupe, oni svi će da zapale i da bleje na svojim vikendicama i ne znam nija gde ima da se... Znači, šta god da se dešava, bit će između Beograđana i studenta i oni koji dođu u Beograd tih dana. S druge strane, eto, to je ono što ja mislim, ako on iole normalan, a ipak znamo da nije, ja mislim da će on pustiti da se dešava u Beogradu šta god. Dakle, i da će on da priča, evo, to su blokaderi, to su i življavaju se, a mi jadni ni pendrek ne podižemo. Mada je on rekao da oni čekaju pendrek spasa. Reci, Nenad. Pa ne, kad završiš sam teo samo da kažem da... To mi je ovako, nisam, evo, bukvalno sada pred vama, dragi lojalisti i dragi Nenade, znači, bukvalno pred vama razmišljam naglas o tome kako vidim taj 28. Eto, to tako izgleda. Ono što ja hoću da kažem u ime DLZ-a, to je da ćemo Marko i ja da radimo DLZ redovan do kraja jula, ali to ne znači da se u avgustu mi nećemo družiti sa vama kroz Smećarnik i kroz Puštene sa lanca i kroz lojalistički kutak ili eventualno neki vanredni report, tako da što se tiče DLZ-a mi nećemo ostaviti naše verne drugare da ne budu u nekom kontaktu i komunikaciji sa nama, a možda ne bi bilo loše da svi malo iskoristimo ovo vreme, da iskoristimo letnju pauzu i da se naoštrimo za jesen. Jer jesen će sigurno biti zeznuta, tu nemam nikakvu dilemu. Ja ne vjerujem da će stati protesti preko leta, ali će sigurno... Intenzitet će stati. Intenzitet je već pao i mislim da studenti i dižu sada intenzitet ponovo ovim protestom i lepo je videti dosta ljudi na ulici, ali sve vreme se to vrti u krug i ajde vidjet ćemo. Meni se ona ideja sa onim džakovima cementa i sa cementiranjem blokada... Ali s obzirom da je to izašlo u javnost kao i onaj oslobođenje iz Šacijlenda, ja pretpostavljam će nešto peto sasvim da bude i radujem se novim iznenađenjima. Pritom ne bi bilo loše studenti preko leta iskoriste priliku pa da pozavršavaju godine, da daju ispite, da iskoriste ovu situaciju kakva je, takva je. Ako mi već nismo sposobni
da njih pratimo u njihovoj borbi, što bi se oni do kraja žrtvovali zbog nas, neka daju ispite, pa onda i ovo nanovo od septembra. Šta da radimo? Do nas je, nije do studenta. Se slažiš? Se slažiš, Mare? Do nas je, nije do studenta. Ne, naravno, brate, pa svi su ih prodali koji su mogli. Pa, to ti kažem. Osim nas malo, ali Nenade, ti i ja u ovoj smo borbi bili pre studenta, tako da se mi ne računamo, računaju se samo oni koji su novi ušli u borbu zahvaljujući studentima, a oni su se osuli i nismo baš, a treba, dakle, te ljudi treba većinski da podrže studente da bi se nešto zaista promenilo i desilo, a ne samo da čekaju glasanje na kome siguran sam će studenti i studentska lista pobediti. Nandor Kiš kaže, da li Trumpov sinoćni potez, način na koji je bombardovao, može da ohrabri Vučića da možda radi bilo šta, ukoliko je to u interesu SAD i EU? I da li je ovo potez da zvanična Bela kuća i Brisel neće stanu na stranu studenta i naroda za promenu u Srbiji? Pa ja mislim bez bombardovanja da je očigledno da neće. Po ovome, može li se izvući konačan zaključak, smo prepusteni sami sebi, ako je tako, da li to kao odlučnost u istrajnosti uprkos svemu trebalo naglašavati na Vidovdanskom skupu i drugde? Pa sad ovo je dosta kompleksno pitanje, sam zaboravio njegov početak, ne vidim kakve veze ima rat na Bliskom istoku sa nama, osim što će Iran možda da nas bombarduje zato što prodajemo Izraelcima municiju. I što će poskupi nafta, gorivo, što će poskupi. Ne rade, jebote, oni su zapretili svima koji a ja vidim jednu zemlju koja je idealna, a to je ta zemlja jedna jedina. To je ne idealna, znaš, kao Iranci su bili u fazonu, čekaj, kome možemo sada jebemo majku, a znaš da ne jebemo mi baš preterano, znači ne mogu Amerima, Izraelcima, to je već okej, misli to šta rade, već rade, ali nešto malo sa strane, neki novitet da bude, znači kad bi zveknuo, problem je što je ova budala, Nandore, i to je odgovor na tvoje pitanje. Niko njega ne podržava bespogovorno, misli da mu se svi smeju sa zapada, da izlače koliko mogu i sa zapada i sa istoka i dokle god. I ja mislim da je on doveo zemlju u jednu paradoksalnu situaciju u kojoj može bilo šta da vam se desi u Srbiji i da ništa neće biti iznenađenje. Znači da padne iranski projektil, neće biti iznenađenje. Da Amerikanci bombarduju, neće biti. Rusi da pošalju tenkove, neće biti iznenađenje. Šta god da se desi zahvaljujući Žvalovoj probisetu, odnosno baba Žvale, ja mislim da jebi ga može da prođe, pošto kod nas već sve prolazi, zabrinjavajuće puno toga prolazi. Imaš ti, Nenade, neko viđenje? Ja bi se samo pozvao na našu lojalistkinju Milenu Tonić i ne bi imao šta da dodam ovome. Nemoj sad da činiš, da praviš sebi lakšu emisiju za sve. Ne, vidi, sigurno će da koristi, ali on bi krenuo u svaku vrstu represije bi krenuo i da je ovaj bombardovao i da nije bombardovao Iran. Ja se samo plašim ako Iran baci te rakete ka nama, da ni jedna druga zemlja neće da presretne te rakete, a mi sa ovim našim praćkama teško da možemo da se spasemo. Ne, mislim, vidio ona hipersonična, brate, kako se zabada, evo. Tako da, eto, ja ne bi nešto se petam mnogo u tu priču. Znaš šta sam video danas, to je zanimljivo, u nekom od ovih tabloida, recimo da je to Alo, u njima vidim najdebilnije stvari. Znači, Vučić sazvao važan sastanak za sutra, sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. A pored njega, bukvalno savet, naslov Evropa u panici, saznali savet za evropsku bezbednost. Dakle, oni su u panici, a ovaj je cool i on sastaje važan sastanak. Kaži mi, a da li će da otvori prozor na tom sastanku, to mi je bitno, pošto sada komunicira sa prozorima. Jebote, možda će da mu se otvori neki prozor da uđe iranska raketa. Marko Gajić ja bi samo bi pozdravio Iranci i rekao, ljudi, mi ne radimo ništa, to budala, gađite budalu, a ne nas, brate. Da li se epizoda montira, kaže Marko Gajić, ima dva pitanja. Prvo je ovo, da li se epizoda montira nakon snimanja ili se emituje samo ono što se uživo snima? Pitam zato što me zanima, zašto nikad ne nalepite nešto preko ekrana dok pričate o nekoj temi, eventualno Nenad pokaže da sa telefona u pravcu kamere, što se naravno nikada ne vidi, kaže on. Dragi naš Marko, dakle, ova emisija se snima uz pomoć realizatora i uz puno dranja na Nenada i mene, da počnemo u minut i da završimo u sekund, bez ikakvog dodatnog, pa kad sam ja opsovao baba Žvalu
naknadno se samo bipuje Marko Vidojković. Eto, to je jedino što se naknadno radi sa našom epizodom. A pre nije nema skraćivanja, nema dodavanja, nema ničega, idemo kao da idemo uživo, eto tako gledate, bukvalno. I mi smo taj manir preuzeli iz ove naše, videli smo, brate, što da ne, improvizacija je najbolji keva dobrog programa, tako da i ovo sad isto tako, nema ništa naknadno, nema sečenja, po neki put nešto kada opsujem, pa Nenad ipak, da nas ne bi prijavljivali na YouTube-u. Nenad zamutira. Drugo pitanje Marka Gajića, da li razmišljate o mogućnosti da radite u samostalnoj režiji emisiju? Mare već učestvuje putem video poziva, nekako kontam da ne je bilo nemoguće opremiti i Nešu, pa evo opremljen. Ujedno podignete nivo produkcije za sve što radite, dobijete više na samostalnosti. Pa to Nenade sledi kada puknemo skroz sa United Media. To je ono što nas sigurno čeka ako dođe do tog crnog scenarija. Imam pitanje za sve koji gledaju, da glasaju, dakle i ovde na Patreonu i na YouTube. Da li biste više voleli, pošto znate šta, treba na vreme razmišljati, da li biste više voleli da gledate DLZ preko Riverside-a koji bismo radili Nenad i ja, u kome bismo Nenad i ja i gost kao treći, dakle ovako snimali emisiju i emitovali kao nekad DLZoom u vreme, ko se seća pandemije na ovome Šapcu, ili biste radije da Nenad pronađe studio u kome će onda dođe, a ja da snimam sa ovako isto televizoru, ali da budemo... Dok se ne vratim u zemlju, jel, jedno ću se valjda vratiti, jebi ga. Eto, recite šta vi mislite, šta ti Nenade kažeš za ovo u samostalnoj režiji? Ne, ja sam već počeo da gledam studije, jer moramo da budemo spremni. Mi smo, evo, najiskrenije, Marko i ja smo informaciju o uskraćivanju troškova za nas i to brutalnom rezanju. Brutalnom rezanju DLZ-a, mi smo bili potpuno nespremni i ja sam bio onako poprilično razočaran u sve to. Marko je uzeo i rekao, dobro, ajde da probamo. Bio je mnogo smireniji od mene i to je prihvatio mnogo onako normalniji od mene i imali smo mi i nekih ponuda, nije da nismo, ali mi smo odlučili da ostanemo ovde gde jesmo. Prvo, ta firma i kompanija je učinila dosta za nas sve ove godine. Druga stvar, nijednog trenutka pitanje našeg odlaska iz studija nije dovedeno. Tako da smo mi, imamo odličnu saradnju sa ljudima, mogu da, Mare, kažem, izvini, da i mi smo odlični za saradnju, nikada nismo prekršili rokove, nikada nismo... Nema boljih za saradnju. Razumeš, znači... Neki put ja opsujem Firera, ali nema veze. Ne, to ne ulazimo u to. Ja ti kažem samo, mi smo maksimalno profesionalni što se tiče naše obaveze prema kompaniji. Znači, nije bilo nikada da nismo poslali najavu za emisiju, tekst za prateći za emisiju, da nismo poslali sinkove iz emisije. Znači, mi to radimo veoma predano. Ta saradnja ne treba da se završi tako što će neko dupetom da zatvori vrata, ali ako budemo došli, budite sigurni da ćemo naći način da dalje radimo. Kada bismo imali 2000 pretplatnika, mi bismo mogli da razmišljamo o potpunoj samostalnosti. Mi sada nismo ni na pola puta. Nismo daleko smo od toga. Ali znaš šta, evo imamo jedan međukorak. Šta ako dođe sada United grupa i kaže, nemate sad više nikakvih para, ali ostaje vam produkcija. Mi ćemo opet da kažemo... Pa u redu, bolje je i to nego da plaćamo studio. Da plaćamo studio. Da. Znači, em ćemo ostati bez kinte od United Medije, em ćemo morati da platimo studiju. Što ne bismo iskoristili studio. Ja bih samo da podsjetim sve koji se sećaju 2000-te Slobodana Miloševića i 99. kada je Žvalava Bitanga bila ministar informisanja. U jednom trenutku, jedini slobodni medij koji je ostao bio je Studio B pod kontrolom SPO-a koji je bio na vlasti u Beogradu sa SPS-om. Kojadinović je bio urednik tog Studija B i Studio B je radio B92 koji je ukinut praktično od prvog dana bombardovanja,
ako je bio jedina slobodna stanica u zemlji uz Radio Indeks, on je radio B92 Indeksu pozajmio svoje frekvencije koji su se jedva čule. To su bili radio B2 92 koji je radila redakcija 92 i dakle to su bila dve radijske frekvencije i Radio Indeks koji su se jedva čule. Dakle, situacija je sada bolja jer sad imamo internet. Dakle, ne moramo da se uzdamo u to, a oni će sigurno pokušati, kad je Božo Prelević rekao, ja sam tu isto, oni će sigurno pokušati da urade sve da bude situacija lošija. Jedino što može da spasi da Šolak kupi Telekom, ja se nadam da će to tako biti, Nenade. Eto, ti si mi otvorio oči i novu nadu si mi otvorio i meni i svim ovim ostalim Patreončijama. Zamisli Šolak postane vlasnik Telekoma, većinski vlasnik. Ne, nego čovjek sa najvećim brojem akcija je. To je to. Ono Karleuša na aparatima. Da, bit će to dobro, svakako bolje nego ovako. Aleksandar Trajković pita, zbog čega se svi uzdržavaju od javnog potvrđivanja su opozicionari koji sede još uvijek u Skupštini namerni pomagači ostanka na vlasti i nepomenika. Da budem precizna pod vodstvom DŽ, to je vada Dragan Đilas, by the way, i on je za mene nepomenik. Evo ja ću prvi, Nenade, pošto se ja prema njima krajnje oštar i ostaću oštar. Prije neki dan je Biban, koga nameravamo da dovedemo u neko narednih epizoda, pričao na kanalu Bez cenzure o tome, podsjetio nas je da stranke koje su bez ikakvog povoda bojkotovale izbore za beogradske opštine i za još neke opštine u Srbiji, da to nisu radile, sada ne bismo imali ovolike probleme, možda ne bismo imali čak ni Ćaciland, ali svakako bi Ćaciland bio na slobodnoj opštini, dakle ne bi mogli da se baškare toliko. On kaže, Boban kaže, a i cifre kažu, dakle da bismo imali Vračar, Stari grad, Savski venac, Zvezdaru, Novi Beograd, garantovano. Dakle, ti ljudi su ili pokvareni, ili su nesposobni, to je moje mišljenje. Ili ne žele, Mare, ne žele da uzmu vlast. Ili ne žele, jednostavno, pa to spada u pokvareni. Znači, njima odgovara da budu u parlamentu, ali zato im ne odgovara da negde uzmu vlast, zato što jebi ga, kad se uzme vlast, onda moraš nešto i da radiš, a ne samo da kenjaš. I ja se bojim, nažalost, ni ona ekipa koja je izašla na te izbore nije bila uopšte bolja. To je naša tragedija, naše opozicije. Ta banda nije, setite se, nije uspela da nabavi normalne potpise. Njima su poništavane liste, brate. Njima su na listama bili kandidati koji su odlazili, koji su bili ispred Srpske napredne stranke. Dakle, uopšte ali ona ekipa koja je bojkotovala zapravo je bez borbe omogućila ovima dolazak na vlast, a ovi su uz imitaciju borbe tome pomogli. Dakle, opozicija je zaista pred, ja mislim, velikim preispitivanjem. Ja lično ne mogu, Nenad će možda da nađe nekog sad kad bude izlagao, ali ja ne mogu nikoga tu da nađem, razumeš, da mi u odnosu na ono što, i mislim da je to nekim od njih i jasno, na primjer Tadiću ili ovome Robespieru, Milivojeviću, oni se ne mešaju, kažu studenti su carevi, i mislim da to treba bude jedini ispravan stav, jer opet vidimo da ista ta ekipa, Nenade, koja je kenjala za izbore, vrate, u beogradskim opštinama, koja je prodala ovima, a možda i ceo grad Beograd, sad Kenja zbog studentske liste i zbog zahteva za vanrednim izborima. Znači, najgluplja stvar koja postoji u politici, najgluplja stvar koja se pokazala kao par excellence glupost u Srbiji je bojkot lokalnih izbora. Znači, ti si posljednji put na lokalne izbore izašao 2016. godine. Sada je 25. Vučić je podelio lokalne izbore jer nema snagu i energiju da izbore iznese na onaj način na koji on to želi. A to je uz pritiske i tako dalje. Pa je pola uradio u decembru, pola 24. a pola u junu 25. godine. Šta se desilo u toj situaciji? Samo da se javim da kažem ćerki. Milice, izvini, snimam emisiju. Pozdrav. Zovem te, evo pozdravlja ti Mari i lojalisti i naši pretplatnici. Ćao. Ne možeš da... Ti, zahvaljujući tome, ti danas nemaš u lokalu, nemaš lokalne političare, nemaš partije. Partije nemaju svoje opštinske odbore. To je sve deo tog
Vučićevog sistema uništavanja političkog života u Srbiji. I evo sada, na primjer, kako ti da se buniš ili šta da uradiš, zato što je raspisani izbori, ponavljaju se izbori za ovo jedno mesto u Kosjeriću u utorak 1. jula, radnog dana. Znači, to nije demokratska praksa, ovaj je našao neku varijantu da to njemu odgovara. Stranke nemaju svoje opštinske odbore po unutrašnjosti, nema ko da se bori, nema ko da podigne, nema ko, znači, bojkotovati lokalne izbore. Zašto je bojkot inače? Ja sam veliki pristalica bojkota, ali bojkot u Srbiji ne može da opstane i da uspe, zato što ovde ako kažemo bojkot, neće svi da se pridržavaju bojkota, uvek će neko da izda. Tako da, nemojte o bojkotu da razmišljate, sem ako budu parlamentarni izbori, pa se svi dogovorimo da ne idemo na parlamentarne. Na lokalne izbore, ljudi, moramo da izađemo, da se borimo za našu ulicu, za našu zgradu, za naš parkić. To ne smemo da prepustimo govnima nikada više. A čekaj, pitanje je bilo za Dragana Đilasa i za ovu opoziciju. Pa kako, pa eto, gledaj. Mislim da su otvoreni saradnici Žvalavog. Pa čekaj, ajde kaži ti meni, jedini način da Vučić dobije Beograd i beogradske opštine u junu prošle godine je bio da se opozicija podeli. Imamo taj prvi korak. Svi su potpisali dogovor sa ovim proglasom, nema izbora dok se ne promene uslovi. Da su se toga pridržavali, pa ajde. Ali pošto znaju da neće se pridržavati, i svi su znali od ranije da Zeleno-levi front, Miki Aleksić i ovi PSG, oni hoće da idu na izbore. Znači, dajte, jednom je trebalo da se dogovorite, da izađete jedinstveni. Oni da su izašli, pa čak i ovo da se desilo, kao ono, bojkotujemo Beograd, izađite na Vračaru, mi bismo ih oduvali tamo. Oduvali bismo ih u Nišu, oduvali bismo ih u Novom Sadu. Novi Beograd je u ovakvim uslovima za jedan glas, kao i u Kosjeriću, dobijen. U Čačku bismo dobili isto. Znači, ja ne mogu da razumem da nekome, bila je ta priča iz Stranke Slobode i Pravde kao, neću da se borim, nije cilj da pobedim na Vračaru, hoću da pobedim u Srbiji. Brale, da bi pobedio u Srbiji, moraš da pobediš u Kosjeriću, mora pobediš u Surdulici, u Babušnici, pa onda da pobediš u Srbiji. Slažem se ja, Beograd je, znači, ja bukvalno ne mogu da oprostim opoziciji to što nije bila jedinstvena 25. godine. Eto. Ono što je isto, ja mislim, važno za tu temu, to je fantazmagorija o tome kako naterati režim za bolje izborne uslove. Ne postoji nikakav plan. Pre neki dan je opet Ponoš bio pametan pa je rekao, ajde sada da ne plaćamo svi račune. Druže, ta ideja sa 40% građana koji glasaju za SNS, vidimo da ne može da prođe. Dakle, dogod je njih toliko, ti ne možeš da imaš, znači ima oni da se izvršitelji da se useru od sreće ako poslušate Zdravka Ponoša. Zato što i postoji veliki broj koji će da plaća račune i dalje, a mislim da u taj broj spadaju mnogi normalni ljudi koji shvataju zakonitost tržišta da ako nešto trošiš treba i da platiš. Dakle, to je neka logika. Mare, složit ćeš se da ima milion drugih načina i metoda da se suprotstaviš ovome, a ne da ne plaćaš račune. Ne, i očigledno da nema, zato što su studenti prvi izašli sa otvorenom borbom s kojim evo vidimo, 7 meseci se studenti bore sa blokadama i to opozicija nikada ne bi mogla da napravi bilo šta ni izdaleka slično, pa opet i da su napravili, očigledno ne bi naterali ovoga da promeni izborne uslove. Dakle, ne postoji način da se promene izborni uslovi, da ga naterate, tako da je ta priča opozicije jedan pokvareni spin na koji se dosta... Koji ide na ruku Vučiću. Ide na ruku, zato što oni ne mogu da se dogovori da budu jedinstveni. Tako je. Prema tome, eto, mislim... Mare, samo dok mi nije otišla misao, apropo prvog pitanja koji smo imali, čiji smo mi sada ako nismo više Šolakovi, to me zanima. Čiji smo pajaci? Pa da, ako nismo Šolakovi. Nenade, mi smo... Da ćemo opet da budemo Đilasovi. Đilasovi, da, brate, ono je.
Za sad od ove promene United grupe bio je Božo Prelević u Informeru ili u Alovu, nisam siguran, ali nisu ni citirali emisiju, rekli su opozicionim medijima da je pričao, njega su citirali i zajebavali, ali nas nisu pominjali, Nenade, tako da smo sad izgleda u nekom limbu što se toga tiče. Sledeće je Greca Talić, kaže za Vidojkovića. Ja ću pročitati prvo svoje, pa onda tvoje pitanje i onda ću ga odgovoriti. Kaže, zagolicao si nas sa epizodama Đubretu u Danasovoj kolumni pre neki mesec. Pa to je bilo i prošle nedelje. Da li moglo se očekuje nastavak romana ili bar još neka epizoda tipa Đubre na Đurđevdan, Đubre u danu pada režima i da li ima Đubre na englesko prevedeno? Nema. Dakle, da odgovorim odmah, ne bih rekao, situacija je toliko odvratna da sam ja morao Dragišu da ubacim u neke kolumne. Mora neko da jebe majku u ovom režimu, a pošto to ne možemo mi, zna se ko je taj, to je Dragiša. Planiram uskoro da napišem jednu epizodu u kojoj će Dragiša da otkrije kako se posluje sa Srpskom pravoslavnom crkvom. To će biti jako zanimljivo. Tako da kada mi dođe ja jednom nedeljno ili jednom u 10 dana ili neki put 2 puta nedeljno, ja ću da ubacim Đubre u prozu i mislim da je to, da ne treba podcenjivati kolumnu u Danasu i pisca na zadnjoj strani, tako da ovo je sasvim dovoljno. Pisat ću ja neki drugi roman, čim budem na to malo vremena od ovog užasa u kom se nalazim, da se skoncentrišem na pisanje, a Đubre ćete čitati, dakle, povremeno u Danasu, za sad kako stvari stoje. Mada, Đubre i Srpska pravoslavna crkva su tema bukvalno za roman, a ne samo za jednu kolumnu. Za Kulačina. Prvo, hvala što sve ove godine pratiš sve te gluposti za priloge, kako mi ne bismo morali nikad, kaže Greca Talić. A pitanje, što ne bi sakupio zbirku kolumni, Nenade, svih, pa i onih sa Al Jazeere i objavio? Ako već, jesi otipisao, Nenada, pitanje? Ako već jesi... Ako već jesi, oprosti na moje neinformisanosti, gde to može da se nabavi? Nije. Hvala vam obojci, pozdrav iz Njuce, to je New York. Dakle, Grec iz New Yorka, Nenade, šta će bude sa to zbirku kolumni? Ajde. Ma eto, pa neće niko to ni da objavi. Mislim, nisam ja nikad to ni pitao nikoga da li bi neko objavljivo, da li ne bi. Ja bih voleo to da imam, ali o tom potom, vidjet ćemo. Mi smo imali neku ideju kao da imamo zajedničku danas zbirku kolumni, ali ja sam u ovom trenutku već na preko 920 kolumni, ja pišem to mnogo češće, tako da smo se i tu sad nalazimo u nekom raskoraku. A i objavio sam raskorak koji objavio sam knjigu kolumni iz Buke i ja bi prvi i više sam puta Nenadu rekao, tako Nenade, da treba da skupiš naročito kolumne za Al Jazeera. Koliko ih imaš, brate? Pa pišemo 2020. novembra, ja mislim. Ne. Ja mislim da su kolumne za Al Jazeera, evo izvini, u svo poštovanje za kolumne koje pišeš za danas. Od 19. godine ja pišem, da. Kolumne za Al Jazeera su ti stvarno, vidi se da pišeš za inostranstvo, jebi ga, pa onda se posebno potrudiš za njih i zaista to su jako dobre analize, retko gde si se zajebao. A ovako, danas svi idemo srcem kad pišemo za danas. Da, danas pišemo srcem, a za strance pišemo racijom. Ja podržavam i hvala ti Taliću na ovom pitanju, zato što ću ja sad se potrudim, ponovo ću da pokrenem tu temu s Nenadom, pa za početak, Nenade, ti skupi kolumne, ko što sam ti rekao, skupiš kolumne, da vidimo koliko ih ima, koje ti se najviše sviđaju i onda tražiš izdavača, ja sam siguran da ćeš naći izdavača, siguran sam. Idemo dalje, Aleksandar Cvetković kaže... Vraćam priču na par meseci unazad na onaj zloglasni intervju s nepomenikom na Insajderu. Ako ne grešim, Mare je tu malo najbo, Nenad je najbo. Jer je kritikovao što su u to trenutku zvali nenadležnu instituciju. Znali se malo više o tome, uvertiri za intervju i cijelu situaciju koja je bila jako smotrena. Šta se desilo na relaciji Mare i Brankica? Lično mi je malo teže da prihvatim da je ekipa Insajdera kompromitovana, mada taj intervju i svakako nije najslavniji trenutak, pa bih volao da znam o tome. Nenad, oni će opet gledati, opet će nam jebati majku sad posle ovoga. Da li znate šta je bilo iz kulisa? Odmah kažemo, ne znamo. Kad smo kosočili detalje, ne bi mi smetalo, čujemo još o voditeljima novinara upetnog integriteta i zadnje misli da je nešto spomenuo da ne biste zvali Mišu Bačulova zbog ružne prošlosti, može li detalja o tome? Ne znam ništa o čoveku, skoro je imao seriju interesantnih snimaka upućeni našim političarima po nosom. Izvinjavam se ako sam pobrkao aktera, aj Nenade prvo za Bačulova. Pa za Bačulova, Bačulov je bio valjda deo te SNS organizacije, on je, ne znam, dobio
od grada Novog Sada pravo da koristi deo Spesa kao svoju teretanu i on je radio na prikupljanju sigurnih glasova. SNS je to dokumentovao nekim spiskovima gde se nalazio njegov potpis kao čoveka koji ih je popisivao. Ja stvarno se trudim da budem onako, ako mogu da budem dosledan, teško je to u ova vremena. Naročito je teško kada su drugi ljudi u pitanju, mislim. Evo najiskrenije, ja stvarno ne mogu da razumem čoveka koji je dobio take batine Slobodana Miloševića, koji je hapšen, koji je u našu emisiju došao sa lutkom Aleksandra Vučića u zatvoreničkom odelu i sa bukagijama na rukama i onda on postane njegova udarna pesnica. Priznaćete, to su stvarno termičke promene i ja to ne mogu da se sa time pomirim. Tako da ja ne mogu baš lako da pređem preko toga da je neko skupljio sigurne glasove za SNS. A sad je kao naš. Sad ćete vi reći, pa da, i Šarović nije bio nikada u SNS-u, Šarović je bio u radikalima i kažem, mi smo Šarovića doveli kao kolegu fenomena, a ne kao političara koji u našoj emisiji branio svoje političke ideje. Tako da, svaka čast i Miši Bačulovu i sve, ali mislim da imamo mnogo drugih ljudi koji treba da pozovemo u DLZ, a u ostalom mi često se konsultujemo sa svima vama i ne bežimo od toga da zajedno dođemo do gosta za našu emisiju. Evo, sad kad je zakukao za Mišo Bačulovom, možda ćemo ga uzeti u obzir. Ja ne znam, znaš šta, ja nisam sa njim imao nikakav kontakt, pratimo se na Instagramu, ja ne znam da li je on demantovao mislim da nije te priče o SNS-u, možda je on pokajnik, šta god daje, to što on kad se pojavio onako baš posle 1. novembra sa onom cisternom, meni je tad bilo čudno, ja sam tad prvi put čuo za njega i ja se izvinjavam, bio sam u zonu, ko je ovaj veliki, brate, šta on radi, brate, šta izigrava sa ovom i zašto ispred ništa mi se u vezi sa tim, evo Nena zna, on je bio na protestu, ništa mi se u vezi sa tim protestom nije dopalo, niti dopadalo, ni to što se išao pred gradsku kuću, ni to što su se tražile ostavke ovog Vučevića i ovog gradonačelnika koji su obojce i podneli ostavke i niti mi se dopalo to što je lomljena ta kuća, bilo ništa, a nije mi se dopao ni Miša Bačulov koji je tu bio sa tom cisternom. Tako da kasnije on imao dobre ispade za Đilasa, ali ako Đilas radi, zašto ne bi dakle, možda je to, znate da oni vole da dobacuju jedan drugom, razumeš, loptu, se mi samo zbunjujemo. Što se Insajdera tiče, ja mislim da Insajder služi režimu, da su oni negde na pola, da oni služe režimu, da oni mogu da kažu, slično kao Blic, da mogu da kažu, evo vidite, postoje neki disonantni tonovi, u novinarstvu Blic Insajder nas kritikuje, kao što možete da primetite, i Blic i Insajder gotovo nikada ne kritikuju Aleksandra Vučića, ili sigurno nikada, oni kritikuju režim, oni kritikuju te neke fenomene, te hiljade fenomena i previše često se prave kao da je ovo normalna država. Evo šta se desilo, ja sam napisao kolumnu Outsider u Insajderu, ja mislim da se tako zvala, da sam napravio jedan skeč kako sam ja video taj intervju, i ono, znaš, kao, jebote, prvo je Jugoslav Ćosić jebo majku Draži, a onda je Brankica jebala Kevu, nije nesrećno kulačinu, brate, zbog toga. Meni niko nije, neka žena koja je sa mnom radila intervju za portal Insajder pre 2 godine kada sam bio relociran, jedna od mnogih koji su tada davali intervju, oni su se posle pozivali na to, evo kao Vidojković je sjebe, a mi smo ga zvali kad je bio proteran. Mislim, znaš šta, nisam jednom bio na Insajder televiziji, tako da računam ko da me niste zvali, a što se tiče, znači, moje kolumne, koje je, brate, satirična, niko mene neće da, niti Nenada Kulačina, i meni je žao što on, brate, često doživljava neprijatnosti zbog mene, doživljavao si ih i od Đilasa, opet zbog mene, niko neće da određuje šta ću ja da pišem i šta ću ja da pričam. Tako da,
Kogod bio, brate, znači ne može nikakav Brankica Stanković mi nije moralna vertikala, ja sam sebi moralna vertikala, zato što Nenad i ja smo toliko toga uradili da stvarno svi ti likovi mogu da, naš Brankica Stanković je ostala u zemlji, imala je policijsku pratnju kad su je pretili navijači. Ja nisam imao nikada nikakvu zaštitu, nikakvu pratnju, mogu sad da odem iz zemlje. Tako da, znaš, i sada mene, koji nisam tu, da jebe nekakav insajder, pa brate, neka ga duvaju, mislim i ovom prilikom ću ponoviti, slobodno neka duvaju, nek se izvine prvo, pa možemo onda da komuniciramo ponovo, ako se insajder ne izvini, Nenadu Kulačinu i meni, onda žao mi je, eto. Ja ću samo da dodam da imam veliko poštovanje za ljude koji rade u insajderu. Tu si i tad uporno pričao, opet si ti najbolji. I pritom ja sam, kada je krenuo hype pre nego što je krenuo intervju, ja sam rekao, ljudi, pustite bre da vidimo šta će da, kakav će intervju da bude, mislim, šta vam je, polako, smirite se. Čak je to Brankica Stanković i Insajder su retvitovali taj moj tweet i onda je posle krenula ta, ne znam zašto su se meni obratili, ja sam imao svoj stav o tom intervju, da je taj intervju bio loš. Znači, ne kažem da jednostavno vi ne možete sa Vučićem da napravite dobar intervju, jer vi Vučića pitate, da ga pitate, evo, pada kiša napolje, on kaže, da, vi ste ubili Ranka Panića. Mislim, evo, kao što sada ispalo da je Đilas ubio Ranka Panića, ne znam, da je Đilas isporučio, da su studenti blokaderi isporučili, kako je on rekao, Slobodana Miloševića. Imam svoje mišljenje, ja ovoga Jugoslava Ćosića nikada nisam doživljavao kao novinara, to je jedan lik koji je prolazio kroz medije kao kroz vrućim nožem, kroz puter, uvek imao povlačeni položaj, ničim zaslužen, znam na 92 koliko je nepripremljen radio intervjue, prema tome nemam nešto što kaže Marko Sačić, ja prema Brankici imam poštovanje, radili smo zajedno na B92, ona je bila ugrožena, ja svako ko je ugrožen, Jugoslav Ćosić nikad nije bio ugrožen, uvek imao jezive honorare, jezivo velike plate, znači uvek je bio neki rukovodećim mestima, ne znam ni kako, ni zbog čega, i sad će on nekome da priča. Za početak mogao bi da, ajde, neću ništa da pričam, jer to nije, to stvarno ne treba, to je, ne doživljavam da su novinari ljudi koji smeju tako da se ponašaju kako se on ponaša i ono što on radi, tako da me za njega zabole uvo, baš i boli me, da vam ne kažem šta, ali čisto insajder ima novinare, novinarčine, ima ljude koji stavljaju glavu tamo gde drugi ne bi mali prst od noge smeli da stave, ali nisam ja kriv, ko kada bismo mi doveli Vučića i Vučić nas napravi isjecka nas u frontstvu i šta sad, mi treba da idemo i da kažemo ne, razbili smo Vučića, mi smo ovo, nismo. Ne. Tako da se nadam da je okej, da su zadovoljni. Još jednu stvar su oni zamerili to, zato što se ja zajebavao, dakle, kako se on pozvao tu, oni su rekli, ne, mi smo ga pozvali u oktobru, i onda je on odlučio, onda je on odgovorio na poziv u martu, kad je bilo to? Pa ja bi mu rekao, pa izvini, doći ćeš kad nama bude trebalo, neka tebi treba. Druže, odjebi. Pa to se dešavalo i sa DLZ, brate, znači neko nas odjebe i onda ga mi zovemo sledeći put kad mi hoćemo. A dobro, nisu nas posle ni javljali, ti koji su nas otkačili, ali evo, Željica, i ostalo je još par pitanja samo. Željica Krucučić opet kaže, koja je poenta ove asocijacije novinara u Srbiji, ANUS, pa to smo imali u DLZ. Naravno, pričali su se, samo moram da ti kažem da sam ispravio neke ljude na Twitteru koji su rekli da kako je Kesić u posljednjoj emisiji im dao nadimak ANUS, ja sam ispravio, rekao nije Kesić, nego je to radio moj kolega Marko Vidojković u DLZ-u. Nisam ja ni Kesić, to je narodna umotvorina, ja sam to smislio. Ali ja, dok je stigla epizoda, ja sam video da ljudi su već drugi sa svih strana počeli ANUS. Dakle, svima nam je ANUS pao na pamet. A šta drugo? Kada se asocijacija novinara u Srbiji zove ANUS, jevote. Ja sam izmislio ANIS. I kada ispred njih imaš Vučićevića, imaš Marića, imaš Jovanu Jeremić, imaš Minju Miletić, šta će ti više onda?
Nenade, kad nas otkači United grupa, ti onda možeš isto da se konačno iseliš iz zemlje. Pa ti na lokaciji X, ja na lokaciji Y, da nemaš više traume, čovjek bre ima telohranitelja svaki put kad izađe napolje. Ja se plašim da to June mene neće da mune, jer je ipak, deca su mi ovde i ne bih zbog njih mogao nikada ovde. Dok oni ne odu. Dakle, Mladen Pavlović, 2 pitanja. Kako ste zadovoljni trenutnom sinergijom studenta i građana? Kao što smo rekli, evo ja ću da ponovim svoje mišljenje. Ja sam nezadovoljan. Dakle, vrate, katastrofa zato što samo studenti se iscimavaju, građani u zborovima. Ja nisam siguran da je to pravo rešenje, jer zborovi nisu oličenje većine građana koji žive na teritorijama. Dakle, može zbor da osnuje i 40 i 50 ljudi, ali da li je 50 ili 100 ili 200 ljudi prava slika jedne opštine koja ima više 10.000 ili više desetina hiljada ljudi, nisam siguran. I zato se bojim da je sinergija između studenta i zborova je očigledno okej. Ali broj ljudi u zborovima, mislim da su Srbi, mislim da generalno direktna demokratija kao što su zborovi, ja nisam neki fan, ja sam fan predstavničke demokratije, ako mene pita kad studenti budu menjali ustav, da se biramo svi direktno, onda ćemo da se biramo direktno, do tada biramo se na izborima i nisam siguran, zborovi su možda doprineli lokalnoj mobilizaciji, ti zborovi će verovatno biti potrebni na izborima, dakle, na predstavničkoj demokratiji, dakle, bit će potrebni za mobilisanje na lokalu, merenje glasova i tako dalje. Eto, to je. Kako si ti zadovoljan, Nenade? Ja bih samo rekao, ajde da na to pitanje sačekamo odgovor 28. juna. Mislim da se svi slažemo, kaže Mladen Pavlović, da je trenutna opozicija katastrofa. Evo, pričali smo, boga mi, dosta njih nije opozicija, tako je. Imamo od toga primjera iz bliske i daleke prošlosti i onda sad on priča Šutanovac, Jeremić, G17, Vuk Drašković. Nemoj tako, Vuk Drašković se vratio na pravu stranu. Čim je Danica Drašković dobila nogu iz Nisa, znači da je Vuk ponovo naš. A Vuku je, Nenade, najlakše oprostiti, jebote, nekako, a? Ova prva Juna zaborava nema. Ne možeš, jebote, na Vuka da se ljutiš, čoveče, u tome je problem. Kaže, jebeš mu mater, kako prosječan čovjek da provali koga da bira? Pa za listu studentsku, jebote, za koga? Eto, sad imamo studentsku listu, tako da... I moram da vam kažem samo jednu insajdersku informaciju, ali neću da je kažem do kraja, ne bi bilo fer i pošteno prema studentima. Studenti su našli način kako da ti ljudi koji će ih predstavljati na studentskoj listi ih nikada ne izdaju. Znači, ne može ono da uđe u parlament i sad, ja sad odu na drugu stranu, nezadovoljan sam ovo i strupam iz poslaničke grupe. To, June, da vas mune, koji hoćete da budete na studentskoj listi, ovoga puta neće. I završavamo, vidi, Nenade, ubili smo sat i 10 minuta kao inače, jebote, ja ne znam kako to, ništa. Vladimir Obradović, pozdrav drugari, u stvari nemam ni jedno suvislo pitanje, jer manje više znamo šta se radi i na koji način. Samo da vas pohvalim za sve što radite i nastavite da pumpate, učutati nećemo. Ovaj nam odjavi emisiju, jebote. Čekaj bre, stani, imalo jedno pitanje bre zeznuto, si preskočio? Kako bre, ne? Čekaj. Sam čitao dozdo. Ma kako bre, bilo jedno pitanje... Šta je bilo? Jedno pitanje bre bilo zeznuto. Ili misliš onoga što je mislio, što je pitao, a to je bilo, Nenade, ispod druge emisije? Nema, ono bilo pitanje u koji odnos je, ako vam je dozvoljeno reći, makar i u relativnim vrednostima, koji je udeo finansiranja, ne računajući upotrebu studija, koju dobijate od televizije u odnosu na Patreon? Mali, brate. Mislim, ali gde si to pročito, bre? Evo ga, to je pitao, da ne ostane dužan, Marko Gajić je pitao pa Marko Gajić koji je rekao da li se epizoda montira posle snimanja i emituje, nisi čitao do kraja. Do kraja, ja bi samo teo da kažem da deo koji mi dobijamo od United Media, nisam ukucao load replies, on nam pokriva poreze, doprinose i troškove goriva, tako da uglavnom on koristi, to je taj deo koji nama koristi za preživljavanje ovih naših agencija
koje imamo, preko kojih dobijamo. A veći deo nas finansira Patreon, znači, brate, to je, mi ne bismo funkcionisali da nema Patreona, tako da, to je to, naravno nećemo da kažemo. Da ne ispadne da nismo htjeli da odgovorimo čoveku, ogroman deo. Dobro si Nenade to provalio, ja nisam ni kliknuo to pitanje. Da ne ispadne da nismo, eto, odgovorili. Dobro, to je onda to, to je to, ali ćemo da odgovorimo i onome što se zajebo pa mislio ispod smećanika da se... Svađao sa tobom čovjek sa nekim drugim drugim na duo kurcem, brate, bacu moje knjige u đubre, čekaj sad ću da ga nađem, sad ću da ga šejmujem javno, mislim, znaš, kao prvo je pitao šta se zovemo dobar loš zao, Nenade, morat ćeš da priznaš jebi ga da ja nisam bio oduševljen tim nazivom ove emisije, ali srećom mi se sad zovemo DLZ, a ne dobar loš zao, i zovemo se, kao što vidite, ovaj kanal se zove Učutati nećemo i kanal na YouTube Učutati nećemo, tako da polako, ali sigurno ja posle više godina dolazim do toga da se mi ipak ne zovemo po western film, ali čekaj da ga nađem, šta je pričao. Pa to ja mislim ispod ove objave... Ispod smećarnika. Da, tu je bilo. Marko I se svađao sa njim, jebote. To je izvesni, čekaj, sad ćemo da vidimo šta kaže Predrag P. Zao za se film ne zove u originalu Good, Bad and Ugly. Kaže Marko I njemu, ali je srpski prevod kad je film izašao Dobar loš zao. Pa onda Predrag P. opet priča i bolje je bio naziv emisije Neša i Mare ili Kulak i Vidoje ili Draženi kolumnist ili Ovčetina ispod sača s Hajmakom. A šta bilo drugo nego sem DLZ? Evo ispričajte kako ste došli na ideju da zovete emisiju na TV Šabac Dobar loš zao. Ti nisi lojalista, tako da ti nećemo odgovoriti. I kaže, a sad pazi Marko im odgovara. Brate, prati ako ti se sviđa, ako ne, znaš da se gasi. Zovu se DLZ već 15 godina. Sad si se ti našao da deliš konstruktivne kritike i budeš najpametniji. Napravi ti emisiju, pa je zovi kako hoćeš. I sada Predrag P. kaže, nije čudo, Marko I. misleći da sam ja. Predrag P. kaže, nije čudo što nemaš nikog osim devojke Keve, to je žena, budalo, Keve i Kulačina. Način na koji odgovaraš govori o tvom lošem karakteru. Znam kako se gasi, a znam i kako ja sačuvam $3 mesečno, ovo je, brate, $3. A i knjige što sam ti kupao, cibam u kontejner, na jednoj onako kada piše đubre. Kupio sam da ti kapri neki dinar, isto tako i za ovu Parteon pretplatu. A tebra, ti si ko Čale. Kad je Pogačar nešto kritikovao sistem oporezivanja freelancera, ona mu rekla, ma slobodno pali iz ove zemlje, pazi da ne propadnemo zbog tebe, u prevodu ima pacijenta dovoljno i bez tebe, žalostno. I Marko Imu kaže, Buraz, ja nisam taj Marko, on je Vidojković, ja sam Ivić, ti vidiš Marko pa misliš, Marko ima jedan na svetu, a mogo si da provališ po načinu na koji sam postavio rečenicu, zovu se, a ne zovemo se, ispao si glup, nije kasno obrisati komentare, izviniti se ljudima, ja sam napisao šta sam to ovde propustio, a Predrag P. nije našao za shodno da se izvini, stvarno si seljak, izvini se, budi čovjek, jebi ga kad se već zajebo, šta da ti kažem, eto... Šta čitaš, Nenad? Ne vidim, pa pridružio nam se u maju mesecu čovek, eto, nije mnogo izdržao. Došao da Kenja, je. Ne, to je neki provokator, nećemo ga izbacivati zato što $3 su velika ko kuća, mi nismo takvi. Dobro ljudi, ajde ništa, vidimo se u regularnoj epizodi, dolazi jedan velikan srpske opozicije i velikan u svakom smislu, sutra ćete već, odnosno danas ko gleda na YouTube-u da vidi ko je, možete da postavite pitanje, vi koji ste u premiju pretplati Patreonu. Nenad ide dalje, idemo gledamo NBA finale 7. utakmicu, tako? Da, pa ko pobedi i pričat će. A ja ne znam, za koga navijaš, Nenade? Ja za Indijanu. A ja se lomim, ja čas za Indijanu, čas za Ja za Indijanu jer nešto, ne znam, ja uvek nekako navijam za neke koji izgube, znaš, nemam pojma. Ja za Oklahoma City jer su izbacili lojalistu ovoga, ne Dokića, nego Jokića. Dobro, ljudi, ajde vidimo se, ništa učutati. Ništa, vidimo se već u sredu u novom izdanju Dobar loš zao. Puno pozdrava i hvala vam svima na ovim divnim pitanjima, bilo je fino družiti se sa vama. Ćao! Ćao!